Zdravo, dragi moji, i dobrodošli u Dudi Sof Inspiracijo Kids Club. Da ću pokušati ponovno da napravim slime. Zato sam pripremila ovaj uhu, univerzalni lepak, flex i clean. Piše na njemu, brzo i lako se lepi. Zatim imamo ovdje šljokice, jer želim da napravim slime sa šljokicama. I imamo ovdje omekšivač, ovaj Lenor u žutoj boji. Ali sve jedno je koji ćete omekšivač staviti, bilo koji možete da stavite. Prvo ću staviti lepak u jednoj čini. Lepak je bezbojan, kao što možete da vidite. Stavit ću dosta toga. I ne morate da se plašite. Prestaće da bude lepljiv kada ga budem izmešala sa omekšivačem. Tako da neće zalepiti vašu činiju. Tuba je skoro već prazna, ali stiskaću koliko je god moguće. Još malo izlazi. Tako. I sad ćemo dodati veliku porciju šljokica. To ću sada malo izmešati pomoću ove drvene špatulice. Tako, ovo je lepak sa šljokicama. I sada ću dodati omekšivač. Prvo jedan zatvarač. Tako, postaje već ljigavo i pomalo već liči na slime. Više se ne lepi za špatulu. Izgleda već prilično dobro. Pomalo je još lepljivo. Vratit ću to ponovo u činiju. Još ću malo to izmešati. Tako. Sad ću to dobro umesiti. Dobili smo izvanredan slime. Super se rasteže i stiska i lepo svetluca. Nažalost nisam dobila veću količinu jer je moj lepak bio pri kraju, ali veoma mi se ovako dopada. Dobili smo lep slime sa šljokicama. Opraću sada ruke i onda ću vam ga pokazati još jednom. Stavit ću ga ovdje na stranu. Ovako izgleda moj gotov slime sa šljokicama. Moje ruke su ponovo čiste, moj sto također. I kao što možete vidjeti, ovaj slime se sastoji od 90% šljokica. Odlično je ispalo i bilo mi je veoma zabavno i bilo je veoma lako i brzo. Možete lepo da ga rastežete i ponovo spojite i gnječite. Možete lopticu da napravite. Nažalost nisam dovoljnu količinu napravila. Možda ću to još jednom pokušati sa cijelom tubom lepka, jer ovoga puta sam stavila samo pola tube lepka. Meni je ovo bilo veoma zabavno. Nadam se da se i vama dopada ovaj video. Hvala vam što ste gledali Do It Yourself Inspiraciju. Ukoliko želite da pogledate još video snimke, molim vas posjetite moj kanal i molim vas podelite ovaj video s vašim prijateljima. Vidimo se sljedeći put. Ćao!